I zdrav svima ljudi, ja sam Niki, dobrodošli u novi video na kanalu. U ovom videu ćemo igrati Hunger Games na Mindplexu i radit ćemo jedan challenge, tako da, hajde vamo da krenemo. Ok ljudi, kao što vidite radimo F5 challenge, znači da igrat ćemo kao u trećem licu. Ne u prvom, mapa je Fallout, kit smo izabrali Brawler i nadam se da ću sad uspjeti da uradim ovaj F5 challenge, prosto sam već nekoliko puta pokušao s tim F5 challenge i mnogo teško, znači preteško, ali bukvalno. Ovdje je moja ruta, ajde nećemo taj chest pošto ćemo pokušati onaj gore, pa da vidimo šta ćemo uspjeti da uradimo. Stone sword, yes, pola armora. I ovaj, niko nije skupio, ok. To je to. Da li ovaj ima weapon, ne znam. A ne, moj tu da mi ulaziš pa ulešit ćete, pa u... Ok, prvi lik dole. Mnogo je zeznuto da se pvp-ate kad ste vamo, ali... O, gdje si Ahmede? Okej, okej, još jedan lik dole. Idemo sad vamo, da mi neko ne priđe sa leđa. Okej, već dva lika su dole i kao što vidite, baš je mnogo teško. Okej, dobio sam novi, mislim, redizajnirao sam cape, evo ga lik, evo ga lik. Ako ga već niste vidjeli, ono kao zastava Srbije, mnogo jednostavno, mnogo lepo, to mi je sad kao official cape. Okej, još jedan lik je otišao dole dok ja pričam. Što je ekstra, mislim da nije išao, nije pokupio ove chestove ovdje, neće se zamarati za ovim chestovima, prosto ne mogu da ih pogodim kako treba. Ok, sad još samo malo bolji chest play da nađemo od ledera i mi smo stekovani pro. Idemo sad na ovu njivicu i to je to. Da, znači na Facebook stranici smo dobili čak 85 lajkova što je stvarno ekstra, puno vam hvala na tome. Ako niste, još lajkujte Facebook stranicu, link je dole u deskripciji, da budete u toku sa najnovijim videima i dešavanjima i tako to. Ok, poređemo malo inventar, ovako, ovako, to je to, ekstra. Da, koja tema za danas? Yes, nema teme. To je fora, prosto ovaj challenge treba puno da se koncentrišem. Evo ga vamo jedan lik, ajmo njega sad da oderemo. Ok, lik down. Da mi neko samo ne priđe sada. Fishing rod imao, da li... Nisam baš siguran kako ću koristiti ovdje fishing rod, pošto je zeznut. To moramo da gledamo ako pravo, ali ne vidimo onda igrača. Ali vidjet ćemo sve, ok, već imam 4 kila, brate, pa... Kad igram normalno nemam ovoliko killova, nego sad baš kad radim challenge mora toliko killova da ima. Ok, znači 8 igrača nas je ostalo, 2,6 minuta. Malo brža partija nego obično lutano. Mislim da je veliko ovdje lutano, nadam se. Jer pošto ako nije imat ću problema, pošto mi je malo teže da vidim oko sebe stvari, pošto ne znam kako da mogam se, ali probajte sami da igrate ovaj challenge, mnogo je teško. Ok, uspio sam sad da uradim ovaj jump, to je skok. I bukvalno vamo nema ništa, ekstra. Ok. Idemo sad vamo, pobacamo ovo sve što mi ne treba i... Idemo da enchantamo... Da, u stvari, ajde da enchantamo, da, sort. I luk da enchantamo, ali imam tri strele. Znači, fishing rod i bow su na F5 challenge-u mnogo oslabljeni, tj. Kako je sad ovako da gazim, pa jako teško, ono. Ali probat ćemo, ok, tu su plaje, znači vjerojatno će tu da bude dosta likova. Gledaj, 3,6 minuta, petro nas još ostalo. Kako brza partija. U, evo ga, jet table, ne moram da se zavlačim tamo, što je fantastično. Ajde brzo dok mi neko ne priđe od nazad. Ok, zadovoljan sam sa enchantanjem. Da li ćemo ići na supply? Hajde da pokušamo, ali ja se nadam da
će biti sve u redu, timo, nemojte, timojte, molim vas, please, deco moja, molim vas, nemojte, timojte. Znači, prvu partiju koju sam snimao, stigao sam skoro do deathmatcha, četiri tim. Znači, bio je tim od četvor osoba i dvojica su imali konje, znači ja sam mislio da ću poludati. Ostavit ću ja mislim na kraju videa da vidite kako je to bilo. Supply. Yes! Niko nije pokupio supply. Fantastično. Ovo je projectile protection, koga šiša. Fantastično, brate, skoro smo full iron i protection van. Ja mislim da su čak i sad jači od full irona. Imamo ga onaj leak, wooden sword, ajde da probamo da nešto uradimo sa njim. Ovaj lik zna se bije, ovaj lik zna se bije, a ja sam u F5 modu, to će biti problem. To će biti veliki problem. Možda on radi F5 Wooden Sword Challenge. Da, vrati, ne mogu da... Ops. Evo, pogodio sam ga jednom. Okej, idemo sad malo nazad. Ne mogu da gledam u F5 modu. Još troje nas je ostalo. Oooo! Okej, ajmo sad vamo, bežimo malo. Lik je mnogo dobar, ja sam u F5 modu, to je problem. Mislim, nije on toliko dobar koliko sam u F5 modu, to je... začkoljica. Ops. Ops. Da, ja sam sad u F5 modu i mnogo će teško da bude da mu bilo šta uradim. On će sada enchanta, ja mu neću dati. Ok, znači mnogo je zajebano, da kažem. Mislim da je on low. Okej, ima sharpness 1 sword, bit će mnogo teško, znači clean up je jedina moguća preostala opcija, nema više ni strela. On me gađa jajima lik. Ništa, clean up je jedina preostala opcija, tako da ćemo vidjeti šta ćemo sad ovdje uraditi. I da vidimo. What? Okej, bio je low. E, sad da li ovaj lik zna s PvP, izgleda mi ko da ne zna. Daj, nemoj sad! Yes! Konačno bre! Idemo pobjeda, brate! F5 mod, to jest F5 challenge, rešen. Yes! Okej, ljudi, to je bilo to. Znači, konačno sam uspio da uradim ovaj F5 challenge. Konačno mogu da vratim. Znači, gledajte, postavio sam da mi bude ovdje F5 na dev. Znači, bože! Okej, konačno, first person. Okej, ljudi, to je bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, da vam pokažem još svoje stats u Hunger Gamesu. 399 pobjede, još 1 do 400, ono, ekstra. To je bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, ostavite like, subscribe, komentarišite, shareite klip da vidite još i drugo što više lajkova na ovaj video, da možemo to da uradimo. Sljedećeg puta, goodbye. Mnogo teško. Ops, gledaj šta ih je, nisu valjda tim sa konjanicima. Nadam se da nisu, inače... Sam nagrabusio, nemojte me dirati, omg. Pa, ovo nije... Ljubiše me konjanici. Yes. Pa daj, brate, nemoj da mi pričaš, tri tim. Četiri tim, dva su sa konjanicima. Pa da li je ovo legalno, buras, gledaj, četiri tim. Pa vama svima ide report, ali majke mi, je. Ho, bo, gledaj, četiri tim, dva ima konjanik. Da li se smemo da plaćam, ne znam.